Evo ovde na silu može da se uladi ovako. Lanac staje s njim. Znači malo gurnete ovo i ovo. Pazite da se ne povredite. I evo vas unutra. Nisam bio ovog leta, nisam ulazio. Evo sportski centar. Sve je to lepo bilo zamišljeno. Naredba sportskog centra, čak stoje i saobraćajni znaci. Evo je tužna vrba. Postoje u gradu saobraćajni znaci koji pokazuju gde je Pirotsko more. A Pirotsko more je ovde. Pre nekoliko meseci sam radio reportažu ovde. Išao sam skroz okolo. Sad nemam vremena jer evo još malo će mrak. Ali sam želeo da vam pokažem. Znam, svake godine su se novinari sjatili ovde. Bilo je nešto i na Bocku. Otvaranje po 15-20 spasilaca, 10-15-20 hiljada doktori. Imali smo šefove koji su se menjali i sve je bilo tako, sa dobrom namerom. Veoma često je rađena kontrola vode, objavljivali smo da je dobro i to je to. Neću da pametujem, ali jedino što mogu da kažem to je da ovo jedino može da uzme neko ko ima para, dubok džep, i da od ovoga napravi, ne mora da bude kao u Jagodini, ali nešto slično. Evo vidite tamo, i za ono su date par. Ona koliba Tomanovićeva još uvek stoji. Eto, to je to. Ništa više. Sve ostale zaključke, komentare ostavljam vama. Nadam se da će nekada neko od mojih kolega zalutati ovde i smeti da pita šta će biti sa Pirotskim morem. Presušilo, izašao korov.